činjenica je da je naš klub, ponavljam ponovo, zaista postao respektabilan u republičkim okvirima, dakle državnim okvirima, o tome nam i direktno i indirektno čujemo i govore i ljudi iz Saveza i službena lica koja dolazi, dakle, uopšte iz košarkaških krugova i u tom nekom svetlu i u svetlu zdele dobre atmosfere koju imamo u klubu i oko kluba, nekako se prirodno, da kažem, polako nameće činjenica da je možda vreme ili najlazi vreme da naš klub napravi korak napred. Sa druge strane, naša realnost, koju sam malo čas istakao, i problemi sa kojima se suočavamo, nam govore da budemo oprezni, da ne napravimo neki novi, ne grešku, znači da ne napravimo neki novi gap, nije pogrešan korak, ali jedan, gde bi onda možda upali još neke veće probleme. I sada sve to nekako kad izmešamo, šta da kažem za plan za narednu sezonu. Mi ćemo pokušati, ja sam to rekao i treneru kada smo dogovarali saradnju za novu sezonu, da ovu ekipu koju smo imali prošle godine, govorimo o prvom timu, sačuvamo, malte ne kompletan sastav, vidjet ćemo, neki razgovori su obavljeni preliminarni, svi su naučeni istakli želju da nastave karijeru u našem klubu i pokušat ćemo da tamo gde smo tanki eventualno to nadomestimo uz činjenicu i našu želju da naša deca, naši igrači i ovi stariji, a posebno ovi mlađi koji su prethodne godine ušli u prvi tim, njih četvorica, petorica koji imaju po 15-16, sada će imati 16-17 godina, i imali su značajno određenu, da kažem, ulogu i određenu minutažu, dobiju sada veću ulogu, što je prirodan proces, i to je naša želja, to je cilj rada u mlađim kategorijama. E sad, kako će to sve da izgleda, to u trenutku i mi ne znamo i vidjet ćemo. Dakle, naša želja je da napravimo ekipu koja će biti konkurentna za sam vrh. Kako će, kažem, to izgledati sa finansijskog aspekta i sa igračkog aspekta, vidjet ćemo. Razgovori neki su obavljeni, rekao sam. Na tome sportski sektor je počeo da radi i radit će sada tokom leta aktivno. I kada to sve te radnje odradimo, onda ćemo moći konkretno kažemo, kažem, naša želja je da rezultatski pokušamo da napravimo korak napred, ne po svaku cenu, ne da to bude neki imperativ, ne da to bude sada opterećenje svih nas, ali da ako se ukaže šansi, a videli smo prošle godine da je to možda bilo vrlo blizu, ako se tako neka situacija otvori, da pokušamo to da iskoristimo, zašto ne, pa ćemo posle da razmišljamo sada dalje.